Evanđelje po Luki, 15. glava. Priča o izgubljenoj ovci. A svi carenici i grešnici su se stalno približavali k njemu da ga slušaju. Farizeji pak i književnici gunđali su govoreći, ovaj prima grešnike i jede s njima. Tada im kaza ovu priču. Ko od vas, kad ima 100 ovaca i izgubi jednu od njih, neće ostaviti 99 u pustinji i ne ide za izgubljenom dok je ne nađe. I kad je nađe, stavlja je na svoja ramena, radujući se, pa kad dođe kući, saziva prijatelje i susede i kaže im, radujte se sa mnom, jer sam našao svoju izgubljenu ovcu. Kažem vam, tako će na nebu biti veća radost zbog jednog grešnika koji se kaje, negoli zbog 99 pravednika kojima pokajanje nije potrebno. Priča o izgubljenoj drahmi. Ili, koja žena kad ima 10 drahmi pa jednu drahmu izgubi, ne pali svetiljku i ne čisti kuću i ne traži marljivo dok je ne nađe. I kad je nađe, saziva prijateljice i susede i kaže, radujte se sa mnom jer sam našla drahmu koju sam izgubila. Tako se, kažem vam, raduju Božji anđeli zbog jednog grešnika koji se kaje. Priča o bludnom sinu. I reče, jedan čovjek je imao 2 sina. I mlađi od njih reče ocu, oče, daj mi deo imanja koji mi pripada. I on im podeli imanje. A posle nekoliko dana, mlađi sin pokupi sve, ode u daleku zemlju, te potroši nemilice, onde sav svoj imetak živeći raspusno. A kad je potrošio sve, nasta velika glad u onoj zemlji i on poče da oskudeva. Tako ode i pribi se kod jednog građanina one zemlje, koji ga posla na svoja polja da čuva svinje. I želeo je da napuni svoj stomak roščićima, koje su svinje jele, ali mu niko nije davao. A kada je došao k sebi, reče, koliko najamnika kod mog oca ima hleba u izobilju, a ja ovde propadam od gladi. Ustaću i otići ću svom ocu i reći mu, oče, zgrešio sam, ne buj tebi, nisam više dostojan da se zovem tvoj sin, primi me kao jednog od svojih najamnika. I usta te dođe svom ocu. A kad je još bio daleko, ugleda ga njegov otac i sažali se, pa potrča, zagrli ga i poljubi ga. A sin mu reče, oče, zgrešio sam tebi i nebu i nisam više dostojan da se zovem tvoj sin. Otac pak reče svojim slugama, iznesite brljuzo najlepšu haljinu, obucite ga i dajte prsten na njegovu ruku i obuću na noge. Dovedite i ugojeno tele, zakoljite ga, da jedemo i da se veselimo, jer je ovaj moj sin bio mrtav i oživeo je, bio je izgubljen, ali je nađen. I počeše da se vesele. A njegov stari sin je bio u polju. Kada je pak dolazio i približio se kući, ču svirku i igranje, te dozva jednog od slugu i ispitivaše ga šta je to. A on mu reče, došao je tvoj brat i tvoj otac je zaklao ugojeno tele, zato što ga je zdrava dočekao. Na to se on rasrdi i nehtede ući. A njegov otac izađe i moljaše ga. Ali on odgovori ocu, vidi, služim ti toliko godina i nikad nisam prestupio tvoje zapovesti, pa mi nikad nisi dao jare da se proveselim sa svojim prijateljima. A kad je došao ovaj tvoj sin, koji je rasuo tvoje imanje s bludnicama, zaklao si mu ugojeno tele. On mu pak reče, dete, ti si uvijek sa mnom
i sve što je moje tvoje je. Ali je trebalo da se veselimo i radujemo, zato što je ovaj tvoj brat bio mrtav i oživeo je, i izgubljen je i bio je nađen.